Okej. Šta? Zašto imam bradu? Šta se dogodilo? Nikada nisam imao bradu. O ne! O ne! Kako sam dobio bradu? Šta? Baš je čudan osjećaj. Idem da kažem Heidi. Heidi, probudi se! Heidi! Šta se desilo sa Heidi? Pretvorila se u pauka! Heidi! Heidi, desi! Heidi! Ti nisi Heidi? Da, jesam! Ja sam Heidi! Ne, nisi! Da li me sad prepoznaješ? Ne. A sad? Ne. Sad? Ne. Sad? Ne. A sada? Ne. Jel me sada prepoznaješ? Da! Heidi, to jesi ti! Drago mi je što te vidim. I meni je drago što te vidim, ali Zidane, zašto imaš bradu? Ne znam, Heidi, takav sam se probudio. Ne znam što se desilo. Okej, Zidane. Čujem školski autobus. I ja isto, Zidane, vrijeme da krenemo, hajde. Okej, idemo. Hajde, vidi, školski autobus je tu, idemo. Da, Zidane, hajde, idemo. Stani, gospodine, gde idete? Ovo je samo za decu, ovo je školski autobus. Šta? Ali ja sam dede, ja sam đak. Da, vozaču, to je istina. Ne možete da uđete, ovo je autobus samo za decu. U redu je, Zidane, vrati se kući. Zašto? Ja sam đak. Zidane, samo se vrati u kuću, okej? Zidane, ali đak sam. Zidane. Jesi li dobro? Da, Heidi. Imam li možda bradu? Ne. Onda je to bio samo san. Sanjao sam jako čudan san da imam bradu. Zamisli. Bilo je urnebesno. Pa dobro, idemo. Okej, idemo. Ćao, narode! Nadam se da ste uživali epizodi. Ne zaboravite nam dati jedan veliki like i pretplatite se. Ćao! Zakasnit ću u školu! Kasnim! Otvori! Okej, dobro. Da upalim vodu i peri. Lice. Okej. Požuri! Koje žitarice da uzmem? Ima ih tako mnogo. Uzet ću pomalo od svakih. Okej. Evo ga.
ovakvih. Obožavam ove žitarice. I ove žitarice isto. Okej. Nasipam mlijeko. Izgleda odlično. I kašika da mogu da jedem. O ne, zaboravila sam probuditi Zidana. Moram da ga probudim. Zidan, probudi se. Zidan, hajde, moramo u školu. Probudi se. Probudi se, Zidan. Ne mogu da ga probudim. Imam ideju. Možda će ga ovo probuditi. Moram da smislim nešto drugo. Možda će ga ovo probuditi. O, ovo je baš klasno. Hajde, Zidan, probudi se. O ne, ovo ne uspeva. Nije uspelo. Doneću nešto drugo. Možda će ga ovo probuditi. Hajde, Zidan, hajde. Ni ovo ne uspeva. Imam ideju. Okej, ovo je posljednja stvar koju imam da ga probudim. Hajde da vidimo jel radi. Nisam to uradio, nisam. Šta? O, izvini, mislila sam da si policajac. O, Zidan, konačno si budan. Hajde, moramo u školu. Škola, Hajdi, ali danas je subota, vikend je, nemamo školu. Vrati se u krevet. Šta? Stvarno? Subota je, nema škole. Da, znam. Okej, samo ću pojesti do kraja svoje žitarice. Ćao, narode! Nadam se da ste uživali epizodi. Ne zaboravite nam dati jedan veliki like i pretplatite se. Ćao! Da, vrijeme za školu. Hajdi, vrati se na spavanje. Otkazali su školu jer je napolju snežna oluja. Šta? Otkazali su školu danas? Htjela sam da idem u školu i da se zabavim. I da učim. Imam ideju. Onda idem u 8. Sada ću da se skroz sredim. Neću propustiti dan učenja. Gotovo! Savršeno! A sada idem da se presvučem. Spremila sam doručak i sada je sve spremno za mene i moje učenje. Tako je ukusno. Genius
komplet dolazi sa 5 različitih igrica. Ovdje imamo jednoroga, brojeve, reči, tangram i ovo posljednje. Tako cool! Ja ću izabrati igru reči. Ovo će biti tako zabavno. Hajde da otvorimo. Wow! Sada postavimo ovo i stavimo iPad. Da li imaš svoje kartice sa slovima? Da, imam. Imam slova baš ovdje. Ovo će biti tako zabavno. Hajde da počnemo. Koje bi prvo slovo bilo? To je sil, tako da... O, verovatno S. Evo ga S. Jej! Ok, sljedeće. Dobro, dakle sil. O, malo slovo. Savršeno. I L. Da, uspjela sam da uradim prvu reč. Sil. Ok. Rooster. Da, rooster. Ok. R. Da. Ok. Ok, sljedeće. Rooster. Da. Ok, sljedeće. Wow, ovo je bilo zabavno. Zabavno je, edukativno i genijalno. Dopada mi se. Hvala ti, Ozmo. Ćao narode, nadam se da ste uživali u epizodi. Ne zaboravite nam dati jedan veliki like i pretplatite se. Ćao i vidimo se.